Pozdrav youtuberi, Maksimo ovde, dobrodošli u novi klip. Danas, kao što možete vidjeti, igramo Stumble Guys, to jest ja igram Stumble Guys, kao što vidite. Inače, danas nemam mog drugara Enesa da zajedno igramo Stumble Guys. Znate, svi moji klipovi Stumble Guys su uvek bili sa Enesom, to jest sa mojim drugom, ali on se zove Enes, tako da svi moji klipovi Stumble Guys su bili sa Enesom. Danas po prvi put igram sam Stumble Guys, a zašto? Enes se najavio zadnjih mjesec dana, pa zato ne možemo ni da snimamo klipove, uopće se ne vidimo ni ne čujemo zadnjih mjesec dana, tako da, a meni se baš snimao Stumble Guys, tako da sam odlučio danas sam da snimam Stumble Guys. Kao što vidite, imam jedan special skin, ja i dalje ne mogu da verim da sam ga dobio, drao sam se ko lud kad sam dobio special skin. Inače, ovo onaj Captain Gold Heart, tako da imam samo taj jedan special skin, evo i da dokažem. Šta sam imao special skin, vidim ovdje u Legendary. I vidite šta sam imam, fali mi još ove tri special skina, čekaj, pomerujem da snimam i ovaj ćošak. Fali mi Inferno Dragon, Dynamitron i Seitei Shogun, ta tri special skina mi fali. Imam samo ovaj Captain Gold Heart skin, jako lijep, meni se baš sviđa, svi special skinovi su lijepi, ali da kažemo, ja baš želim ovaj special skin, ovaj special skin mi je tako cool i ja mi sviđa ovo što ima dva koplja iza, znate da obične ninja imaju jedno koplje, naprimjer ovaj ninja vidite da ima jedno koplje iza, ovaj plavi dinamitron skin kao na nekog elektriciteta napravljen i želim da dobijem taj skin, otvorio sam brdo epic packova, dobio sam samo jednom special skin, inače nikad nisam bio duplikat, samo sam jednom što nije ni čudno da to će 1% šanse se dobije special skin u epic packu i tu jedino možete dobiti special skin u drugim packovima, ni ne možete dobiti special skin. Ovaj special skin jako želim da dobijem i želim ga već bukvalno godinu, tj. Nije taj skin bukvalno jako želim da dobijem i nadam se će ga dobiti u narednih par mjeseci, a hoću ovaj skin, tako je cool. Hoću da imam ovaj skin, ovaj Inferno Dragon i Seitei Shogun su cool, ali najviše želim Dynamitrona skin, je tako epic. To jest ne epic, mislim to on je special skin, ali ima i epic, ali tako mi sviđa, ovaj skin mi ubedljivo najbolji u Stumble Guys, i zato što je special, zato što je tako cool, ne zato što ja volim plavu boju, nego zato što stvarno izgleda cool, ovaj skin želim da dobijem i nas će ga dobiti uskoro. Okej, da pokažem kako sam dobio ovog Captain Gold Heart skin, vidite kako sam dobio ovaj na slika, inače 25. juna, kao što vidite, Saturday, 25. juna, 8.47, bio sam sa Enesom napolje i dobio sam ovaj skin, otvarali smo epic pack i dobio sam ovog skin, vidite kako viška piše, Yuri Trivet, Capt Gold Heart. Kapetan Zlatno srce u prevodu, dobio sam ovaj skin i dalje ne mogu da verim, imam jedan special skin, ja se ću uskoro dobiti Dynamitrona i ja ću tako taj skin, ali i ovaj skin je dobar, hoću i to, ali ovaj skin nisu dobar, vidite kad sam ga dobio, da smo otvorili neki epic pack i mislim da je bilo na ivici da se prebaci, ali mi je stalo na special skin i ovaj skin nisu jako lijep. Ok, ajde da krenemo sa partijom, inače da vam pokažem koje sve skinove imam. Vidite čas imam od epic skinova, imam bukvalno skoro sve, fali mi ova 4 epic, fali mi ovaj deep diver, želim taj skin, nije težak da se dobije, ali ja ne mogu nikog dobijem, fali mi ovaj stumble mk1, kako se zove ovaj lucky flower skin i ovaj novi skin što je došao juče bukvalno. Došlo je par novih skinova i meni su novi skinova, na primjer sviđa ovaj novi skin želim da dobijem i on je u PS-u mislim prvi, tako da dobio se sigurno taj skin, da kupit ću starter pack, ja sad sam rekao ću biti otvaranje PS-a, ali meni je bilo glupo to da otvorim pack, da kupim starter pack i da otvorim PS, nemam pojma zašto, ali sad ću otvoriti na kraju ovog mjeseca, će biti otvaranje Stumble PS-a, vidite kako izgleda ovaj skin, kako je cool, hoću taj skin da dobijem, ali i od novih skina mi se taj najviše sviđa, ovaj mi iskreno nije nešto, ovaj je cool, ali ovaj mi je ubedljivo najbolji, točno imam tako bundevu na glavi. Ok, vidjeli ste što meni fali, vidite što imam prilike od skina ovog Blizzarda i dalje ne mogu ga dobijem, tako hoću da ovaj skin ne mogu nikako ga dobijem, nadam se će ga dobiti uskoro. Ok, ajde da krenemo na prvu partiju, ali pre nego što krenemo na prvu partiju, ajde da zavrtimo jedan spin da vidimo što ćemo dobiti, koliko ćemo zreći imati u klipu, ajde vrtimo jedan spin. Sad ću čutim da vidim što ću dobijem, možda ovim i legendary skin, tako da, ajde da vidimo, možda stane na legendary, ne dobiti legendary skin, sad ću dobiti 3 tokena, nije loše, ne znam da li slušam reklamu, da li vi želite gledati reklamu u klipu ili to da otvorim van klipa, vidjet ćemo, tako da ćete slušati reklame, nema veze, tako da i pustit ćemo reklame, neće vama smetati video, da slušat ćemo reklame pa ćemo otvarati ovaj pack, ovaj da otvorimo 4 packa prije partije, u stvari posle svake partije ćemo otvoriti jedan spin, tako da, ajde da krenemo na prvu partiju, vidite kako sam se naučio da igram Stumble Guys, okej. Inače imam 134 krone, to nisam pomenuo malo prije, nova mapa imam Stumble Guys, vidio sam samo jedan klip od nekog kanala koji je snimio kako zove tu mapu, ali nisam detaljno pogledao, a ovu mapu mrzim dosta, mrzim ovaj floor flip iz razloga to što igrači okrenu skroz taj kako zove tu klaskalicu i ne možete vidjeti dalje. E ovdje ima kako zove i Dynamitron i Seitei Shogun, ima ovdje 3 special skina, ja sam jedan od njih, znači igramo danas samo sa special skinom, u sljedećoj partiji možda budemo menjali skinove, u stvari ima još jedan, imaju sve 4 vrste special skinova, ima i Inferno Dragon, e to je razlog zašto mrzim ovu mapu, tako da vidite kako oni okrenu ljudi, ne mogu drugi ljudi dalje, zato što okrenu ove klaskalice, zato je ova mapa toliko retardirana da
bukvalno mrzim kad igra mama pobedljivo najgore u Stumble Guysu. Bukvalno želim da je izbrišu koliko je loša iz razloga jer otključu ove klackalice. Da, imaju sve četiri vrste special skina i na Mitrun, Inferno, Dragon, Nisate, Shogun i Captain Gold Star. Znači, ja sam jedan od ta četiri special skina. Da vidimo koliko će special skinova da prođe, tako da, ajde da krenemo ovo da vidimo. Stani, sam ovdje da vidimo, inače, nije bilo do prethodnih klipovima, nije bilo zvuk, i za sad sam uključio zvuk i sam skonta kako god da se smanji, da se čujem i ja i igrica, pa zato sad ima i zvuka u pozadini. Tako da, ajde da prođemo ovaj level 5 minuta, snijemo, došlo do uvlačenja na početku, pokazio sam koje sve skinova imam, tako da, ajde da pokušam napređem, ajde da ne pređem, prva partija napređem, ajde da moram preći. Okej, prešao sam dobro, čak i koja je mapa loša, ali prešao sam, okej, 5 minuta snijemo. Snijam s ovim mojim novim telefonom, znači idemo, znači nije više toliko ono, dobio sam ga u aprilu 2021. Telefon je već star, skoro star, nije baš prestar, ali jeste star. Tako da, idemo na Power Dynamitron, moj omiljeni special skin, ali nema veze, daj mi samo timsku igru, to najviše mrzim. Daj bilo šta, nemoj timsku igru. Bilo šta, igram s njim Stumble Guys sam po prvi put, tako da, da vidimo šta ću da dobijem to, ajde. Aj stani, nemoj sada vrtiš 100 godina. Aj čekam ovde. Daj mi timsku. Dobro, nije timska ova, Cannon Climb. Nije timska igra, super, tako da, ajde da vidimo šta ćemo mi to da uradimo. Okej, idem dok ću uspjeti da pređem ja od ovim kruna, imam 134 kruna, ajde pokušamo da dođem bar do 136 kruna, bar 2 krune da uzmemo danas, odigrat ćemo mislim 3 ili 4 partije, vidjet ćemo. Neće ovaj klip biti mislim pola sata, u stvari može i oće zapravo, ali klip će biti od prilike nekoliko, odigrat ćemo možda 5 partija zbog tih 5 free spinova, otvorit ćemo svoj klipu, gledajte reklame, šta vam kažem, promotajte, gledat ćete, mrzim ja da katujem, tako da, nema veze, gledat ćete, promotajte reklame ako vas smaraju, gledat ćemo, posle svake partije otvorimo jedan free spin, tako da, fuck, oh no, 2, 4, 5, 6, 7, ja nisam prešao, nema veze, dobro je. Tož nije dobro, nije prva partija da nisam prešao, nema veze, ajde otvorimo jedan. Ja, reklama, bog te mazo, ooo, ajde učitaj reklamu ako si već stavio. Izvinite, malo sam se prodao iz šale. Tako da, ajde da slušamo reklamu, tako da, ovaj deo klipa možete da skipate ako vas nervira. Ajde učitaj reklamu, koji ti je, neću kažem šta. Ja, ova reklama nekad su toliko retardijana, neće se učitaju. Tako da, možda mi krenemo na drugu partiju pa ćemo otvoriti dva free spina, zato što ovo je tako retardirano. Kao pustiti reklamu, a nema, aj restartovat ćemo Stumble Guys, izaći ćemo ovde pa idemo na Stumble Guys, daj mi je sad u telefonu, evo ga. Tako da, ajde da vidimo gde će sada se pojavi reklama, da li rade opšta reklama, pošto reklame nekad zajebavaju, ne rade, ali ok, nema veze, malo sam rekao užnu reč, nema veze ako vas nervira. Aj sad čekat ćemo par sekundi, ako ne idemo na partiju, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, ne mogu čekam više. Ne zanima, otvorit ćemo dva free spina kad reklame ne mogu se pojaviti, toliko su retardirane u kurac, ne mogu da ne opišem, izvinite zbog somanja, ali ne mogu da odvojim da ne psujem. Ok, idem na partiju broj 2, ne mogu čekam 100 godina da uđu te reklame. Icy Heights, moja pa, ajde da kažem omiljena mapa, nije loša, ali, e, dve banane. Inače, od novih skinova želim Bundevu i Super Guy nas už pre mjesec dana, to je dobno pre mjesec dana, ali želim Super Guy-a i banana, isto cool skin, mislim, volio bi da ga dobijem, ali, na primjer, želim Wizard skin, iako to je jedan od najstarijih skinova, ali opet želim da ga imam, tako da, zato što je skin od meni se lično sviđa, hoću Dynamitrona koji jeste redak skin, ali želim Dynamitron special skin, tako je cool, ili ti ga kure, ajde, ajde vidimo, 680, ok, kvalifikovao sam se, na kraju uspeo sam, ok, 16, 7 minuta snimam klip, sam, malo se pevušim u klipu, ok, jer prešao sam, ima još jedan special skin, moj omiljeni, želim ga jako, ali nemam ga, zašto nemam taj skin. Stumble Guys mene zajebava, nemam pojma zašto, mrze mi ljudi, Stumble Guys neće mi dao Wizarda, neće mi dao Dynamitrona, neće ono sam ih bilo. Nema mi samo timsku igru, dobro nije timska, Tilefall, moja, a mapa je okej, nije loša, Flowflip je sranje, ali ovo može da prođe, nije sad nešto wow, ali nije ni loša, tako da, ajmo na partiju, to je na run, fuck. Ovi jumpovi ne rade kako treba, most. Pričam čudom akcenat, ali nema veze, ajde da pokušam da prođem, tj. Pređem, nije prođem, imam pojma izraz za šta, tako da ajde, imam ovde ove motove, sam stavio neke random motove, nemam pojma nija, zašto, promenit ću, molim te, danas mi našto ne ide, nema veze, izpukli smo dve partije, nisam došlo do treće, sad ću u treće partije malo više se potrudim da dođem do finala, ajde otvorimo jedan novi skin,
Da vidimo šta ću dobijem, daj mi neki skin, molim te. Ovo otvorit ćemo, možda dobijem bananu, tako da, molim te, stani na neki dobar skin. Stani na ovaj epic, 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 epic. Dobro je epic skin, dobijem bar 15 tokena, vi skin mi se ne sviđa, ali dobro je 15 tokena. Dobro, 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 koliko imam tokena? 23 tokena, malo, malo, ima sad reklama, ja slušam reklamu. Gledajte reklamu za Kinder Bueno u ovom video zapisu, čekaj da osjeću zvuk. Okej, znači sad. Ajde! Šta stojiš tu 3 sata? Stvari nije, evo kreće se, tako da. Treba malo duže, izvinite zbog ovoga, ali reklame su nekad tako retardirane da ne mogu da vam opišem. Nemam pojma šta se dešava. Izvinite ako video treba dugo zbog ovoga, nisam ja kriv već reklame. Ne znam da rizikujem da zatvorim video. Ajde, zatvorit ću ga. Ajde! Evo ga. Treba 10 godina su čita reklama. Ali nema veze, ovo je video za zaduživanje, tako da. Evo, mogu da sklonim, da mogu. Evo ga free spin novi, tako da idemo što ćemo dobijemo u ovom free spinu. Daj neki dobar skin. Daj nešto dobro, daj nešto dobro, daj nešto dobro, daj nešto dobro. Dobio sam ovaj skin, nije loša ova gospodja, tako da duplikat. Ajde, otvorimo še jedan, pošli smo u prošli partiji. Evo vi ananasi. Okej, ajde još jedan free spin, zato što nismo u prošli partiji otvorili zbog buga, tako da idemo što ćemo dobijemo. Sada, molim te nešto dobro, daj mi nešto dobro, molim te. Daj 5 gemova, dobro, hvala ti, 5 gemova, nije loše. Ajdemo, idemo na još jednu partiju pa ćemo otvoriti ove spinove na kraju. Ajdemo na još jedna partija, pretposlednja ili poslednja, vidjet ćemo. Tako da otvorili smo 2 free spina, ali aj sad da vidimo šta ćemo da uradimo u ovoj partiji broj 3, ja mislim. Za danas prve 2 partije smo se kvalifikovali do druge runde i onda smo tu pukli, da sad ćemo malo više se potrudim zato što oni su botovi, ovo su pravi ljudi. Tako da, ajde da vidimo, o, banana, ima dinamitron, opet taj skin tako želimo, Captain Goldcraft isto dobar skin, isto je cool, to jest kur, zato što je kur lik, pa kažeš onda kur, ovo je cool ili kur, kako god želite, skin je kur, a, puka me neka pička, ali nema veze, izvinite zbog psovanja, ali ne mogu se odložiti da ne psujem, tako da, oprostite mi, molim vas, ajde, ne gledajmo neka mala deca, tako da, nema veze, ajde! Izvinjam se zbog danja, oprostite ljudi u kući, oprostite u kućani, oprostite gledalci. Tako da, ajde da vidimo šta će se dešava sad, 8 ljudi se kvalifikovalo. O, nešto mi danas ne ide, nema veze, malo sam ispog iz forme, nisam igrao Snubble Guys, to jest igrao, otvorao sam samo skinove, nisam igrao partije, tako da zato mi vratno ovako loše ide. Nisam dugo igrao, a bok te malo zovu su neki retardirani ljudi koji prelaze, šta nisi ljudi, ne mogu biti. Odi, nećemo sad otvoramo spinove, idemo na još jednu partiju, pošto je bilo mnogo kratko, pa nećemo odmah otvarati spinove. Tako da, ajde da vidimo šta nas čeka u partiji broj 2, tako da, mi je pojavio četvrta partija šta pričam. Ajde, molim te neka druga mapa. Jungle Roll, ova mapa mi se iskreno ne sviđa, ali nema veze. Ovo mapu, kao i Floor Flip, isto je tako loša mapa, mislim ovo mi je druga najgora mapa. Ne sviđa mi se Jungle Roll, zato što, nemam pojma, ne sviđa mi se jednostavno. Idemo kroz čokolano mlijeko ili kroz blato, ajde nazad ćemo ovo. Idemo kroz čokolano mlijeko koje je previše gusto i zato je teško se kreće, ovo su neki kao patuljci. Ali nisu ova patuljci, ovo su veliki ljudi, tako da. Opet, svake pratike luđe, ima 3 Captain Gold Harta, ja sam jedan od njih. To jest kaptan, to jest kapetana zlatnog srce, zlatno srce. Kapetan zlatno srce, 1, 2, 3 i dinamitron, nemam pojma šta znači u prevodu. Dinamitron svako ima taj skin je težak da se dobija, a ima ga dosta ljudih ima. Ja želim taj skin, kad ću ga dobiti više? Dobit ću ga kad umru, šta mi se dobit ću ga grant. Za par mjeseci nadam se da ću dobiti do početka 2023. da ću dobiti dinamitron special skin, pošto ga iskreno mnogo želim. Tako daj da pokušamo da pobedimo partiju. Fuck. Jebem ti ovaj kurac od drveta, nemoj mu udrati! Izvinjam se zbog danja. Ne mogu verati da sam nisam pobedio, nema veze. Ja, bok te mazala, otvorim jedan free spin, čisto tako se malo raspoložim. Izvinite što mi danas ne ide, ali sam se iznervirao kad me ova retardirana ograda pukla, nema veze. Ajde, otvorit ću jedan free spin da se malo odnervozim, što se kaže. Nema veze, ljudi, malo sam besao na ovom klipu, ali nema veze, tako da vidimo što ćemo dobiti ovom free spinu, nema veze. Neću da se nerviram zato što sam izgubio. Ajde, molim te mi var free spin učini, da me mare malo usreći, daj mi gemove! Šta će mi ta jedan, šta će mi jedan token, daj mi gemove, bolje mi je. Ajde, odigramo još jednu partiju, čisto tako, odigrali smo 4 ili 5 partija, mislim da je ovo 5. partija. Nešto mi danas ne ide, moram u ovoj zadnji partiji da se potrudim, tako da.
Malo sam izgubio skiller, ga nisam igrao sam Fall Guys imao 5-6 dana, pa sam izgubio i skill, tako da... Inače, ovo je prvi epizod sam Fall Guys, samo ovako igramo u drugi epizod, to je sutra. Možda već imamo neke challenge, ali možda ćemo imati neki challenge, napravićem primjer, to čak srećim, bit će na primjer otvori 5 lucky spinova, čuti ceo game, što je Serbian, ako primam Serbian, ali nema veze, nije to zamjerka, je tako. Bit će kao, na primjer, igraj samo s jednom rukom, na primjer, što ono bit će, gledaj samo s jednim ogrom, kako zove, tako, to će biti, na primjer, izazovi koji treba da uradim u toku tog klipa, na šta stane taj izazov radimo, mislim da ćemo igrati 3 ili 4 partije u toj klipu, pa će 3 ili 4 izazova pazi od 6-7, tako da odigrat ćemo to. Biće neka kako zove to kolo sreće, to je stočak neki, na šta stane taj izazov radimo, doće biti sutra ili preko sutra. Okej, dobro se hvali, pikujem posle 100 godina. Dobro, neću se derim kao ludo, prosite zbog onoga što sam malo prije prodao, nije, to jest jeste do mene, ali iznervirao sam se, nisam mogu da izdržim da se ne proderem, tako da stvarno izvinite. Ne vrgam ljudi sa tim pesnicama, s tim emotivima što udaraju drugi ljude. Ko vam je to dao? Dao mi Stumble Pass i ljudi Stumble Guysa koji rade. Ajde, otvorit ćemo još jedan spin, free spin posle ove partije. Poslednje za danas. Ajde, nemoj timske igra. Dobro, pored timske. Pivot push. Da li će ova pa da mi učini srećni, da li ću da pobedim ili neću, ne znam, vidjet ćemo. Ajde, vidimo. Ajde, molim te da pređem. Ova mapa, mislim, iskreno mi se sviđa, nije loša, ali... Naprimjer, moja omljena mapa koju bi morao da biram je Lava Rush, Block Dash, tako Block Dash ima jako lijepu boju. Jer boja mape je tako lepa. Najme udarati, koji ti je kur? Baš mene da udaraš od svih. Baš mene. Stanite ljudi, stanite. Vom ja se kvalifikujem. Primorani ste da stanete, gde ste vi krenuli? Ovaj klip danas nešto mi ne ide, Stumble Guys. Malo me nervira ovaj klip, nervira se ovom klipu, ali nema veze, odigrat ćemo još jednu partiju, 7 ili 6, nisam još sigurno, ali hoću da imam tu krunu, bar dođem do treće partije, pošto ne mogu se kvalifikujem do treće partije, nemam pojma zašto, skill je opao, zato što ga nisam dugo igrao, verovato. Tako da, ajde, pokušam sada da pobedim ovu partiju, malo ređem u klipu, zato što se nerviram, ali nema veze, oprostite, tako da, nemojte se ljuditi zato što se nerviram u klipu, tj. Nemojte se vi, nemojte mi dislajkujte klip, tj. Možete, ali nemojte biti pjesni zato što se nerviram u klipu, jednostavno, izađu emocije iz mene i ne mogu li izdržimo da se ne nerviram, zato što jednostavno, hoću tu kulu, ne mogu nikoli da dobijem. Okej, ajde, budem ja jedan među prvima koji će pređe, dobro, hvala Bogu. Ajde, ti zmaje pređi, okej, 17 minuta snijemo. Ovaj klip nije loš, ali može to mnogo bolje da se odigra, ali sljedećem klipu ću probati mnogo bolje da igram. Kad sam igrao sa NES-om, uro sam dosta kruna, ali ne toliko, tako da. Ajde, sad vidimo da li ću ovom klipu pokušati da osvojim bar jednu krunu. Bar 135 kruna skočimo. Cilj mi je bio na 136, aj bar sad na 135 kruna. Nije veze, sutra opet ide vjerojatno klip Stumble Guysa ili live, i da ću upalio sam na nas live i niko nije ušao na live, zašto, nemam pojma, ljudi me ne vole, ali nema veze, učite na moj, nemoj timsku igru, molim te, nemoj timsku, ne bi onaj Rocket Rumble ili Stumble Soccer, nemoj te dve, jedno te dve, ova mapa, over and under, nije loša, dobra mapa zapravo, ali, mapa može biti jako presudna, ako ja nešto zeznem, može to me košta da opet ne prođem. A ja pokušam naprijeđen da se kvalifikujem barem jednom. Dobro je da me ne zakači, hvala ti Bože! Hvala Bože, spasio si me život. Ja sam kao neki vjernik u klipovima. Ajde, malo ću čuti sad da bi se skoncentrirao. To je skoncentrisao. Ja, ima puno ljudi tamo. Molim te. Dobre, da dođem bar do treće partije, ako ne pobedim, mislim ima veze, ali neću sad spreći teren, dobro, bar sam došao do treće partije, što je bio i cilj, tako da. Sad ćemo da vidimo dok ćemo to doguramo. Okej, dobro, došao sam jedan do treće partije, tu su tri special skina, ovaj danas će Captain Gold Star da pobedi, barem jednu partiju u današnjem klipu, tako da, ne znam kako ću nazvati ovaj klip, ali vidjet ćemo. Ova mapa mi se dosta sviđa, Paint Splash, dobra je ova mapa, jako dobra mapa, ali da ću pobediti, vidjet ćemo. Ako ne pobedim, nema veze, mislim, ovo je sve zabava, neću se iznervirati sad ako ne pobedim. Daj, dao sam jednu krunu u klipu. Okej, šta možda ne pobedim zapravo, ajde da vidimo. Ja bukvalno komentarišem. Ja, lik me zmao, zagrlio me ovaj Inferno Dragon, to jest zmaj!
Ne! Kurac ti jebe, bukvalno, nema veze. Pao sam u ovu retardiranu lavu, kiselinu, šta god da je H2O plus SO4 i lupam neka. Zato što previš uči hemiju, pa sam sad počeo i da lupam gluposti, članice, nisu to gluposti, nema veze. Tako da, nema veze, nisam pobedio, to što neki lik već prašao, nema veze, neću da se nerviram, ajde vidimo ko je pobedio. Nema veze, bar cilj mi bio sad, bar dođem na treći partij, pobedio je ovaj zmaj. Felix 143, zoveš Felix 143. Okej, ova epizoda je bila dosta neuspešna, ali nema veze, teo sam bar jednu kunu da osvojim, ali nema veze. Ovo je bila zabava, tako da to je to što tiče ovog klipa, aj za kraj da zavrtimo još jedan free spin koji nam je ostao. Samo da ugasim zvuk. Ugasio sam zvuk iz razloga da bi... Ajde, učitaj se, nemoj 100 godina da stoji, što me tako nervira kad uključim reklamu i neće se učita, kad mu treba, to je 100 godina, 10 godina, koliko već. 20 minuta snijam ovaj klip, klip nije prošao najbolje, ali nema veze. Nadam se da ste bar uživali ovom klipu, jesam se ja malo više nervirao, ali nema veze, tako da, ovo je sve zabava. Idealno RS, tako da, možda odigamo još jednu partiju posle ovog, vidjet ćemo. A ipak da odigamo još jednu partiju, nema veze. Tako da, mislim da mogu da ugasim. Evo ga, poslednji free spin za danas, vidimo što ćemo dobijemo. Imamo tu neke skinove i gemove i šta već. Skin ili gems? Gems! E, mogu sad otvorim repack, ajde ako pobedim, otvorit ćemo jedan repack, ajde još jedna partija, čisto tako, jesam rekao ovo poslednje, ali da ga još jednu partiju, ako pobedim, mogu da otvorim repack, ako ne pobedim, ostaju gemovi tako kako jesu. Tako da, sad ćemo da vidimo dok ću da dogram ovih partija, nemam ja si Harić, dobra mapa, ali tako, ne znam baš najbolje se nađem u njoj, tako da, sad ćemo vidimo kako će se naći, dva special skina. Ajde, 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 jo, ima 5 kostura ovih zelenih i jedan crveni, Crimson Skull. Ajde. Ako je timska igra, nema veze, neću razbiti telefon ako je timska igra. Neću razbiti, kažem, tako da. Imam pravo da otvorim repack, samo ako pobedim, svakog otvorit ću repack svakako, vratno, ali nema veze, zato što ću da je neki dobar skin. Ali vidjet ćemo, pa ću kupiti starter repack, da otvorimo za kraj meseca. PS, pođu sam na 51% popusta. Evo ga, dobro je, prešao sam, tj. Kvalifikovao sam se, 21 minut snijam ovaj klip. Snijam u 8, tj. 9 sati skoro uveče, tako da nadam se da ćete se svidjeti ovaj današnji klip Stumble Guysa. Klip je bio dosta dug, trebao je dugo dosta kraće, ali nema veze, ispao na kraju dug, zato što ne mogu da pobedim partiju iz nekog razloga. Nema veze, nadam se da nećete mi zabrati zbog psovanja i zbog ovoga i zbog onoga. Ajde, ako bude timska, neću se ubiti, ali nemoj mi molim te timsku. Neću da gledam što se bude, vi mi recite što je ispalo. Ne gledam, zatvorio sam oči, to je stavio sam pre ruke preko očiju. Nije timska, dobre. Over and under. Ajde, pokušam da pređem sad. Okej, ma daj neke malo lošije ljude, to je ne moraju da budu botovi, ali neka budu lošiji ljudi. To je da ne znaju da igraju, da samo stoje. Ljudi koji uđu i samo stoje, žele mi smiša pojena za 5 sat da se ne trude. Ja molim Boga da budu takvi ljudi, zato što želim veščački i nabijem sebi krunu. Ajde, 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 ajde. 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 Ne, pa nemoj da padaš. Ok, preći ću, nema dovoljno ljudi da me zaustavi. Ok, prešao sam, hvala Bogu da pređem. Okej, 8 od 8, još jedna partija da pokušam da pobedim, daj mi molim te block dash ili u stvari daj mi honey drop ili super slide, nemoj mi daš na primjer jungle roll, ako uve jungle roll, nema veze, ali nadam se da ću da otvorim ti taj epic rare pack, nema veze, ako pobedim mogu ga otvorim, ako ne, možda. O, pa ova mapa, bot baš, nemam pojma kako je ova mapa, što se radi, nisam gledao, što mi daš novu mapu na kraj klipa, kad ne znam kako ide nova mapa, tako da vidjet ćemo što se radi. Šta sad radi uopšte, nisam nikad igrao mapu. A, vratno bežim od ovih botova, tako da... Mislim da je to, a nije, nego šta? Šta se ovo radi, ja ne znam, ovu mapu. Za kraj klipa novu mapu. Mislim da ne treba nas pipnu. A ne, ovo je neka lava. To jest, sok! Sok, ne, upao sam u sok, nema veze. Nisam jednu partiju pobedio, došao mapu, nisam znao, pa nisam pobedio, nema veze, što smo izgubila, ipak da otvorimo. Vole jače, za moćne. Izvinite zbog ovoga, ali nema veze što smo izgubili, ipak hoću da odvorim pack. Ja ću, ajde otvorim ovaj pack, ipak nema veze što smo izgubili, hoću da dajem neki novi skin. Ne zanima me,
Tako daj, bar daj nešto dobro, tako daj da vidimo za kraj klipa, daj mi... još jedan prebaci, jao, nema veze, nije prebaci, dobio sam ovaj skin, nije loš, cool je ovo skin. Okej, to je to što tiče ovog klipa, ako vam se svidao, 1.34 tokena, treba mi 35 za rare pack. 6 veća nagrada, 50 gemova. Okej, to je to što tiče ovog klipa, ako vam se svidao, obavezno ostavite like, subscribeujte se na ovaj kanal, a mi se vidimo u nekom sledećem klipu, piši u komentarima kakav je bio klip s Thumbnail Guysa, bez NSA, družno sad snimio sam, i to je to. Nismo uzeli nijednu krunu danas, a ne veze, nastavit ćemo u sledećem klipu uzeti bar jednu krunu. Ćao!